Drugarice i drugovi, drugarice i drugovi. Dame i gospodje. Da, dame i gospodjo, Beovor će sa vama Cobinjo pri aparatu. Nakon 9 godina ponovo sam sa kamerom u ruci. Povod za sve ovo jeste sajam automobila, odnosno BG Car Show, koji se posle 2 godine vraća u Beograd. Ono što je meni lično važno jeste da se na sajam posle 14 godina vraća zastavljen program. Dakle, dugih 14 godina niste imali priliku da vidite zastavljen automobil na sajmu automobila, a niste mnogo ni propustili. Tako da ćemo na ovogodišnjem sajmu mi predstavljati kao Jugowers zastavljen štand. Takođe moći ćete da vidite i dosta oldtimera, neka nova električna vozila, autokozmetiku, autodelove, motore i opremu. Da ne tupim ja mnogo. Znate onaj vic kada, ma znate ga sigurno, ajde vidimo se. Došli smo na sajam, sa mnom je moj drugar Boba. Jeste drugari? On će da kaže nešto o sebi. Ćao, ja sam Boba. Ma, nema ni veze, idemo da vidimo što ima na sajmu.
To bi bilo to što se ovog BG Car Showa tiče. Utisci su Dobro je prošlo, moglo je bolje, ali šta, solidna neka. ja bi dao nešto 3-4, jaka četvorkica, možda, mislim, solidna neka četvorkica neka bude, s obzirom da nije bio baš sajam automobila, ali s obzirom da je ovo prvi sajam u Evropi koji ima veze sa kolima posle pandemije, ja mislim da je sasvim ok, bila je velika i posjećena, došlo je dosta ljudi iz inostranstva, imalo šta da se vidi, ne može da se kaže, tako da nadam se da se i vama ovo dopalo. Ako vam se nije dopalo, udarite dislike, a onda će Boba da dođe da vam počupa kablu od interneta. Biće čupao. Vidimo se možda u nekom sledećem klipu. Prijatno! Ćao, drugari.